Tako je, cilj biblioteke naše misije jeste da promovišemo knjige i čitanje na različite načine i da od najmlađih dana knjiga dođe do naših korisnika. I taj zadatak nemaju samo bibliotekari, već i prosvetni radnici, roditelji, odnosno čitavo naše društvo, jer verujemo koliko djecu okrenemo knjigama da kasnije njih mogu da nastanu i dobri ljudi. Danas obeležavamo Svetski dan knjige i autorskih prava. Ovaj gost biblioteki je pisac za decu i za odrasle, Vera Cvetanović, i ako posle ovog druženja bar jedno dete dođe u biblioteku ili kod kuće ili zatraže knjigu, ja verujem da smo mi odradili jedan dobar posao. Na ovaj način trudimo se da promovišemo knjigu i da svaki dan u godini koji je posvećen knjizi, posvećen obrazovanju ili čitanju, da ga obeležimo na jedan kreativan način. Poslednji pisac za decu koji je u danu biblioteku bio knjigu bio je Miloš Sokolović, kao Elizabeta bio trenutno još uvek nemamo ni jedan rukopis za ovu godinu. Najavljen je jedan rukopis za narednu godinu da bude Neze, to su bajke u stiku za decu, pa je to razmatralo da možda to bude objavljeno, i verujem da je jedan od razloga što pisati za decu nije lako i zaista je veliki odgovoran posao, i možda iz tog razloga se ne opredeljuju baš svi pisci da pišu za ovo najmlađu učenicu. Pa, druženje kada je u pitanju knjiga, ja poznajem i ne zamišljam, to nekako dođe spontano, onako kako iz duše ide, tako i bude, jer kad je knjiga u pitanju ne treba ni povod, evo mi smo nekim povodom, mada su ljudi kroz vreme pronalazili svakakve povode da se dođe do knjige, pa i danas, kada je tehnika u pitanju, evo, moramo sada da se vraćamo tome, da tražimo nekakve dane i neke povode kada se knjige tiče, ali povoda ne treba. Jer knjiga je čarobnica i carica i trebaju se stalno uklanjati i čuvati je i negovati je i čitati je, pre svega čitanjem stvarati nove knjige, voleti tu reč koja i vaspitava i obrazuje i bodri i pravi čoveka na kraju krajeva u ovim vremenima kada su potpuno vrednosti posustale i pale. Mislim da stvarno knjiga treba da ima mnogo veću ulogu nego što je imala. A čitati će se sigurno, još kažu, svi sumnjaju, jao, neće se čitati, šta će biti, pa čitamo, čitamo i te telefone. Mi ne možemo bez čitanja, ne slučajno. Znači, jednostavno, čitanje je nešto što će nas voditi u život. I u tu tehniku mora da nas uvede čitanje, jednostavno.